Ajde, brate Bane. Odi da kažeš nešto, ej. Brato, legendo. Odi, brate. Brato, onda ćemo još možda tamo za 15-20 dana tvojim putem za Veliko Gradište. E da, e da. E, hoće. Damo onim rumunkama tamo od preko puta. Hoćemo, jeste. Neću da preteramo sa njima, samo malo idemo da se osunčamo. Jeste, pa posle do Beča, pa Budimpešta. Ono, znaš, da. Spustimo se Balkanskom ulicom pa ga smotamo dole nagle preko željezničke stanice i yes, kao što znamo, onako profesionalno to da odradimo. Tako e, da a ovo je naš drugi, ova. Sada je brzina mi pukla sandala. Ovo je Vlada. Te slikam, brato. Uopšte nije uključio kameru. Evo, brato, ću ja tebe da opalim. Ti sad jedan opaljen zmajar. Baš ti hvala. Evo, ostatak ekipe. Tu su 4 zmaja. Sletili smo na autoput i za koji... I za koji minut ovaj krećemo za Kisač. Najlepši si, ti si, bogari, ti, ti si ubedljivo najlepši zmajar. Mogu yes. Da stavim i u džepove nešto. Yes. Puni mi džepovi. Inače sad ulazi ono interesantni deo ovaj preleto, to je prasetina u Kisaču. I jagnjići i ostali delići. Da, evo ga moj burazer Dejan. Da ti žderi, da ti da, samo da žderi. Ne moš beđeve i evo te kako ti beđi, ješ sad ne izgleda. Sad smo isti, je vi? To je jako ovaj debeli ban. I sad da ga iskoristim, a? Gde je Bato, da mi stini, kako izigramo štender, veo? Evo, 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 druže. Jedan put mogu i štender da izigram ako hoću. Da, da. Da, šta me žiga, jevi ga. Jedan štender manje više. Inače, Bata Bane rekao će mi plati pivo ako ga najviše budem snimao. 2-3. 2-3, tako. Možda i gajbu. E, tako. Ali nismo gajbu pomoći, šta ćemo da radimo? Ne možemo, moramo da pijemo na komad. Inače, nije čudo što ga zovu najlepši ovaj zmajar. Bata Baneta, normalno. Najfotogeničniji. Bez ove kanta ne idem više nigde, stoji mi kanta u pičku materiju. A, stoji. Samo ću kanta održim ovako dok letim. Da. Puna benzina. Kanta puna benzina. Sad to ribe vole kad smrdiš na benzinu. Da, sad se sipam na glavu kad dođem kuće odmah. Sad će da budu daneš neke tamo kad svaki dan moram jedan flašica benzina u džepu. Bole, a? Ovo je nevjerovatno ljudi, da se ja potrošio do ovde 5 litra. A jesi vidio ovaj, 10? Što 10? A koliko smo mi? 10. Ne, na glavu, na glavu. Na bugla. Bata Bane već se vleteo. Jesi mi to obeležio? Pa kako sam te obeležio? Zdravo. Pa jesi ti video ti iz vazduha? Vlada me jako lepo vozio. U to vreme se trudio da ne osjetim ni jedan dešak. Tako. Dobro je parirao, bit će njega dobro zmaja. Evo, tako. Četvrti sat, ali je dan sve bolji i bolji. Tako. Evo, trudi se tebi.
Sa karaburom je ostalo. Ono čist vas od duga ljubav karaburom. No. E, ovo je naš domaćin. Tačkicu otvori se gospodin taj Jan. Žive li Gosnjane? Sve ono što god vidimo, kada smo leteli, ubacujemo. Sa pivom. Registrovane, registrovane. Uba tabane. Skida se, polako, prasence u pozadini. I stalno se muva nešto oko prasence, ta uvijek. Kaži nešto, druže. Tako je, tako je. Ovo da vrtimo prase, da nešto radimo, ne da očuvanišemo samo kad dođemo. Tako. A šta da radimo? Da sedimo, da uđemo, da uđemo. Šta da radimo? Evo ga, moj brat. Kad umremo ćemo dobro Ebra. Raditi. Sad imamo dokaz. Evo, živeli. Živo, Cipi, imam dokaz ove koje će sam sa kamerom. Gledaj ovoga mog brata, gledaj brate. Aj brate, na zdravi malo. Ajde živjeli. Ovo je naš učitelj, upravo je sletio s neba. Ovo je moj navigator, tamo ne u plavom kabinetu. Ovo je navigator, tako je, tako je, tako je. Zvani Johnny, ponos naše familije. Jako snažan, ajde stani, evo, evo, bravo. Ovo je ekipa koja je upravo sletela sa neba. Teško da ćemo se vratiti ovakvom brzinom kao što smo došli. Teško. Biće izuzetno teško. Teško. A i onda ti nam govore da će mi ovdje slavi. Da. Sada i mene ovo pogore. Imamo dokaze. Ovo ni pusti, sa kišom bit će predivne. Znaš, sve doživim stvarima. To pravi, pravi ovaj tropi safari. Doživiš i kišu i led, i grmljevinu. Poleće, jedan se priprema za polet. Evo ga Bole, evo ga Dejan. Evo mi sletili na put. To smo mi. Ja sam Zmajer koji je najviše prepešačio samo radi ovih snimaka. Ali mislim da sam snimio lepo. Mislim da su snimci bili dobri. Instruktor, udavi ga, udavi ga. Mađi. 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 Mađ
Ali Gaspar, da niste pili nešto pre poleta? Ne, ja nikako. Ti kačo, fuk! Nema! Ajde, idemo da popijemo jedno pivo kulturno-umetnički, ba se bane. Kulturno-umetnički pivo, stane. E, ovo je završni kadar, ovo je eskadrila. Dva su zmaja otišla na Batajnicu, a ovo su Batabanetov, naš i od našeg učitelja Miroslava Čuvenog. Ova travica. I tako.